Promocija novog romana sudije Miodraga Majića, Ostrvo pelikana u izdanju Vulkana, održana je na Dorćov placu u Beogradu, a gospodin sudija je večeras u ulozi gospodina pisca, naš dragi gost. Dami i gospodo, Miodrag Majić! Dobro večer. Dobro večer. Sudija Majić je izrazio želju da budemo na ti i zato ćemo ga od sada zvati Miša. Tako je. Mišo, u tvom prvom romanu Deca zla pisao si između ostalog o korupciji, o sprezi vlasti i pravosuđa, o umešanosti i crkve u neke mutne radnje, pa tebe zbog toga nisu tužili, Mišo. Dakle, pisao si o stvarima koje su ti poznate iz tvoje branše u kojoj se razumeš. Međutim, sada u tvom romanu Ostrvo pelikana fokus usmeravaš ka čudesnom svetu ptica. Ovom konkretno pelikanu izgleda nije baš prijalo to ostrvo ili samo spava. Ne, nije mu prijalo. Vidim da, iako me prvi put, kao što kažeš, nisu tužili, nameravaš da sve učiniš da to sada bude malo drugačije, da se nisi izvatio da neke šale, boga mi, ovde ne prolaze tako jednostavno. Posebno društvo za zaštitu životinja, Miša. Sad ćete da kažem, pored sve bede koje povremeno imam na vratu, sada ćeš da mi naklatiš i društvo za zaštitu životinja, da kaže, evo ga, sudija Majić davi pelikane i onda tim peruškama pišete svoje izmišljotine. Ljudi, sjajan naslov, skandalozno, sudija Majić davi pelikane. Kako da ne, već ga vidim, šališ se, ali svaka šala ovde postaje zbilja. Da, ovo je rečeno da je taj naslov, inače, pa i naslovna stranica, odmah da kaže, to je Photoshop, to ništa nije stvarno, naše životinje su čuvane, tu da malo zavede čitaoca i da u startu pokaže ono što će kasnije u knjizi biti tema, da stvari nisu baš onakve kako izgledaju često na prvi pogled. Tako bi se iz ovoga možda i moglo zaključiti Ostrvo pelikana, deluje poetski, međutim, to je sve samo ne to. Pelikan je i simbol žrtve. Dobro. A roman je zapravo jedna dvostruka priča, dve priče koje se prepliču. Jedna je priča sudije u penziji i novinarke koja mu je svojevremeno uništila karijeru povodom jednog slučaja. Oni se ponovo sreću, čitaju ponovo taj slučaj i nalaze neke potpuno nove momente koje pre nisu videli. I priča dvoje mladih Roma koji su potpuno jednim tragičnim spletom okolnosti zašli na teritoriju našu, da tako kažemo, sudsku, koja kasnije njih tek posebno pogađa. Ali zadržimo se tu da bi gledalci imali zašto i da pročitaju roman. Tako je. U Deci zla imali smo advokata Bobića, u Pelikanu jedan od glavnih likova, pomenuo si je sudija, sudija Dedijer. Pa ti tu imaš neki ugovor sa izdavačem da u svakom romanu mora da bude neko iz pravosudne branše ili šta je u pitanju? Nije samo iz pravosudne branše, ima i novinara i drugih zlikovaca. Dobro. Ja mislim da su izdavači prema meni tolerantni. Dobro. Kada je reč o tom pisanju o pravosuđu, sve dok da ne bi prešao na ove druge, da ne bi prešao na političare, jer tek onda ja mislim da ove dve i po televizije i jedna i po novina koja hoće da predstave tu knjigu bi prestale tu da budu. Prirodno je da kao sudija, kao neko ko je tako dugo proveo u toj branši, ipak pišem o tom svetu, da su mi poznate neke stvari iz tog sveta, ali tu ima, kao što smo rekli, i drugih likova. I također mislim da me ima i u tim drugim likovima, jer pisac kada piše o likovima vrlo je teško napisati i ženski lik i lik nekoga s kim možda i nemate dodira bez da unesete ipak i deo sebe i svog iskustva. Skandalozno, sudija Majić ima me i u ženskim likovima. Iako si, Mišo, na prvi pogled, da kažemo, šarmantan, pozitivan lik, uzoran muž, otac troje dece, u tvojim romanima ti nam se otkrivaš kao autor koji inspiraciju crpi iz zla. U prvom romanu zlo je u naslovu, u drugom romanu vidimo da je ovom pelikanu očigledno zlo, a i tekako zla ima i unutra. Pa zar ti nije, čoveče, dosta zla u sudskom pozivu, pa moraš da se inspirišeš i u spisateljskom? Jeste dosta zla, ali nikad nije dosta ukazivanja na to šta je zlo i kakve su njegove posljedice i kraju krajeva i pozivanja na to da se zlu, gdje god se pojavilo, kako god se pojavilo, suprotstavljamo. Kako? Prvo da ga prepoznamo, da se suprotstavljamo. Pa postoji, što kaže, lakši i teži odgovor na to pitanje. Najlakši je zapravo, posle dugo razmišljanja, je to da svako samo zapravo radi ono što je njegov posao. Kada bi novinari zaista bili novinari, kada bi prenosili istinu, a ne naručene stvari, kada bi sudije zaista bile sudije, kada bi sudili po onome što je u dokazima i tako dalje, da ne nabrajam, bilo bi jako malo prostora da se zlo razmahuje na načine kao što to često vidimo. Tako da, mislim da je to najkraći put. Kada bi ljudi počeli da rade svoj posao i kada bi se suprotstavili, kada bi prosto rekli ne, potražite nekog drugog za to što želite da radite.
Našim gledalcima sigurno su poznate sve one hajke vlasti i tabloida na tebe, sva ona skupštinska izlaganja u kojima su se bavili poslanici tvojim likom i delom, sva ona naručena mržnja na društvenim mrežama i sigurno je to bilo jako mučno i tebi i tvojoj porodici. Ali izgleda da je od tog zla ipak nešto dobro nastalo. Sada nam, Mišo, molim te, ispričaj kako je došlo do ostrva Pelikana. Svako zlo, kažu, da nosi u sebi nešto dobro. I istina je, pre nešto više od godinu dana, ja sam radio na nekakvom drugom tekstu, međutim, tada je krenula još jedna od nebrojenih različitih hajki povodom jednog slučaja u čijem sam, je li tako, odlučivanju ja učestvovao. I tada sam potpuno, bukvalno onako slučajno gledajući i slušajući i prateći komentare na društvenim mrežama, shvatio da taj slučaj, zapravo, a reč je i tamo bilo slučaj u dvoje Roma i jedne njihove veze koja je bila zabranjena, da način na koji ljudi to komentarišu ostavlja prostora za jednu širu priču i za razmišljanje o tome, što je zapravo priča u romanu, šta se dogodi ili šta može da se dogodi kada uspemo u svojim namerama, kada se stvari upravo dogode onako kako smo priželjkivali, zavedeni idejom da radimo po zakonu, da sprovodimo zakon i da smo tu da učinimo dobra dela. O tome je delom priča Ostrvo Pelikana. Ona nije stvarna, ona je izmaštana, ali mislim da ima potencijal da natera ljude da se zamisle. Evo, prvi čitaoci govore da zaista razmišljaju o tome što se čita. Ne znam šta sledeće planiraš da pišeš nakon Ostrva Pelikana, ali što recimo ne napišeš neki roman, lupam sad recimo, kao Republički javni tužilac netragom nestaje. Niko ne zna gde je, nema ga, misterija. Za to vreme afere se gomilaju, nekažnjeno se krade, otima. Vlast, mafija, mediji, korupcija, mladi beže iz zemlje. Užas, ali onda preokret. Republički javni tužilac se vraća, oteli su ga vanzemaljci, isparali su mu mozak, tako da tužilac više nije primoran da radi po instrukcijama izvršne vlasti, nego tužilac počinje da radi svoj posao. Da li je, Mišo, to naučna fantastika? Ja najprej moram da priznam da vidim da ti vladaš ovom strukturom dramskog dela. Dobro, jer tu bez preokreta nema priče. Preokret je jedan od obaveznih... Dobro, vanzemaljci su preokret, možda je čudno, ali... ...obaveznih elemenata. Međutim, ima i drugi tu štos. I preokret mora bude realan, tako kažu u tom dramskom delu. Kme, kme. Da, ako je preokret takav da je potpuno ostavlja uverenju čitaoce, gledaoce, da to ne može se desiti, ja se bojim da... Čak i ako spojimo naučnu fantastiku i ovo što se kod nas dešava, takav preokret ne bi bio moguć, osim u situaciji kada bi zaista došlo do nekog ozbiljnijeg preokreta. Hvala lepo. I na kraju, kao i obično, unakrsno ispitivanje sudije kreće sad. Da li si ikada u životu usmrtio pelikana? Moj konačni odgovor je ne. Proverit ćemo. Sudija Dredd je fudbalski delilac pravde, lik iz stripa ili rege pevač? Rege pevač. Sjajno, nemaš pojma. Ukoliko me nekad, ne daj Bože, osude, da li na apelacijonom nešto možda se sredi? Mislim, ja sam te zato i zvao, ti znaš da ja knjige slabo. Potpuno mi je jasno da ovde nisam zbog knjige, posle ćemo to da se vidimo. Dobro je poznavati sudiju. Hoće li pravosuđe u Srbiji ikada postati nezavisno i zašto ne? Moramo težiti ka tome i ima razloga puno zašto da. Trenutno mrka kapa. Hvala lepo. I konačno, ima li možda u sferi vanstranačnih ličnosti, a opet cenjenih, poštovanih ljudi u svojim branšama, nekog adekvatnog kandidata za predsjednika Srbije? Značajno te gledam. Idiotski podižem obrve. Prvo mi je ta ideja tvoja o vanstranačkim ličnostima dosta čudna. Ja mislim da po ovim novim istraživanjima 90% građana je u stranci i da do 2022. kad su sledeći izbori, makar predviđeni više vanstranačkih ličnosti, ili će biti zabranjene ili će ono posebni porez da plaćaju, znaš, ko ono nekad ne ženje. Tako da mislim da već iz toga teško. E sad, pošto vidim na što aludiraš i pošto tako dižeš te obrve, ja mislim da mogu i ja tebi da uzvratim da idiotski podižem podrve. Jer možda se sećaš, ti i ja smo povremeno zajedno bili nekakvi i možda se sad iza toga krije to. Ti hoćeš da mene sad iznapadaju, da krene ono idiot, manijak i tako dalje odmah od sutra, a da ti iznikneš kao jedini, jel te, taj vanstranački... Skandalozno, Kesić i Majić značajno podizali obrve. Tako je, da iznikneš kao te. Ja moram da ti kažem da ja tu sam neadekvatan zato što sam ja već predsjednik Republike.
Kako? Da, samo u ovom slučaju ove Čivijaške republike i ti si bio, malo sam te zatekao. Ne možeš biti predsjednik dve republike istovremeno. Predsjednik Čivijaške republike, pa ajde samo neka ide redom. Da, i u tom smislu sam zauzet, jer ja sam tamo potpuno ustanovio svoju vladavinu. Preneo sam sve ove know-how, vladam bez ikakve kontrole i sudim paralelno sa tom vlašću, tako da ja to ne bih menjao. Produžili su mi sad mandat zbog ove korone za još godinu dana, meni je tamo sjajno, tako da imaš potpuno slobodno polje. Hvala ti puno. Dame i gospodo, čitajte ovog čoveka, Miša Majić. Bum!